Porodica Kuzmanović iz Brezovice kod Uba se već nekoliko generacija bavi tovom svinja. Obrađuju 50-ak hektara, a u poslove na farmi je uključena čitava porodica, pa tako i Dragica koja je bila naš domaćin. Kako nam je rekla, ratarski deo radi se za potrebe farme svinja, ali kada je godina rodna, naravno, bude i viškova. Pa na samom početku razgovora ocenjujemo prošlu godinu. Bila je rodna, samo međutim, pošto je jesen bila kišovita, pa nam je smetala prilikom vršaja, vršidbe kukuruza, teže je pravilo, pravilo nam je to problem. I normalno soja je se morala birati neki period da se ovrše i da se uradi kad normalno dozvoljavaju vremenski uslovi. Bilo je dosta magle ovde, jer smo mi jedna dolina, kotlina, i uvek je ujutru je magla i ona je pravila taj problem. Tu ste blizu reke, jel? Jeste, ima, mi smo pored Tamnave, a iza domaćinstva je protiče jedna mala rečica Klenovica. Tako da, znači... Jel bude i poplava? Bude. 2014. godine ovde je bila jedna ogromna poplava, sve je ovo domaćinstvo bilo pod vodom. Dobar deo svinja smo morali prebaciti u druga domaćinstva, znači pravili smo nešto, improvizovali smo da bi zaštitili te naše životinjice, ovce smo morali skloniti, kokoške, sve što je se moglo skloniti, sklonilo je se. I onda, znači, gde god smo imali neke njive naše za obradu, nije se normalno moglo ući, tako da je to... Ne ponovilo. Da, tačno. Ali da se ipak vratimo na ovu godinu. Kuzmanovići imaju svoje krmače čiju prasa dostavljaju i tove. Trenutno imaju 5 krmača koje u proseku daju 10 do 15 prasadi. Inače, naši domaćini puno pažnje posvećuju ishrani svinja, kako bi proizveli kvalitetno meso, ističe Dragica. Kad pravimo tu hranu za to svinja, ne koristimo ječam. Ide pšenica, kukuruz, sve to ima lepo jedna tablica u procentima na 1000 kilograma koliko dođe svega. Ispečemo suncokret, ispečemo soju i onda se to lepo priprema. Znači ide nam bukvalno 1000 kilograma hrane na 6 do 7 dana. I onda, i normalno uzimamo te komponente, znači one daju taj stimulans bržeg tova. Kod mene je malo spori tov iz razloga, zato što tu komponentu nikad celu ne stavim, nego je, znači, delim. Prvo zbog kvaliteta mesa, zato što je uvek meso lepše. Nažalost, trud i rad u svinjarstvu trenutno nije opravdan, jer je cena tovljenika ispod svakog minimuma, oko 110 dinara. Kuzmanovići sada nemaju ništa za prodaju, te se nadaju da će doći do pozitivne korekcije cena, a posljednju turu su prodali početkom januara po ceni od 135 dinara. Koliko je cena žitarica otišla gore i stvarno ne znam šta će se desiti za još koju godinu. Dosta ljudi je odustalo od proizvodnje tova, dosta, da kažem, tih mini farmi, privatnih farmi je zatvoreno. Zbog cene? Zbog cene. Ostalo nas još možda par ovde, a inače proizvodnja svinja, znači to je tradicionalno u porodici Kuzmanović, deda je prvi u selu krenuo da to je svinje. I opstali ste sve te godine? Jeste. I mi smo se razmišljali, znači još se nosimo u mislima šta dalje. Ako cena bude ovakva, znači nama se više isplati da prodamo tu žitaricu, nego da je kroz životinje spremamo hranu i više tako gubimo. Bore se koliko mogu, ali koliko dugo će sve ovo imati smisla, pita se Dragica. Puno je ovo svakodnevnog rada, brige, a kada motiv izostane, onda je sve još teže. Mi smo u debelom minusu. Jeste da je hladno napolje, a stvarno je hladno. Tako da i sa cenom je baš loše. Vreme će pokazati kakva budućnost dolazi za mnoge farmere u Srbiji, a veliki broj malih farmi je već ugašen. Za dalje, iskreno, ja sam neko ko stvarno voli tu životinju i ako se ništa ne reši u državi po pitanju te cene i ako se, što kaže, država ne pogleda nas kao male proizvođače, ne mislim na velike farme, ne znam. Možda će samo ostati
dve krmače čisto imamo za neke svoje potrebe i to je to. Subvencija od 1000 dinara po tovljeniku dobro dođe, ali taj iznos ne spasava proizvodnju, dodaje Dragica. Naš seljak je vredan, naš poljoprivrednik je pošten, baš to kaže čovjek koji radi sve te poslove sa velikom ljubavlju, koji maksimalno sebe ulaže. I ja mislim da samo kad, znači, da imamo neke bolje uslove, ništa nama ne bi trebalo. Brezovica je bila uvek veliki proizvođač tovnih svinja. I bilo je domaćinstava još pored nas i u familiji i sa strane, znači bilo je dosta proizvođača svinja, međutim sad su ljudi ostali na jednoj krmači i nemaju, znači jednostavno nema perspektive. Za kraj moramo da pomenemo da Dragica veoma ceni tradiciju, običaje i istoriju srpskih sela, te se u slobodno vreme tome ozbiljno posvetila. Osim što sakuplja starine, ona i veze, plete, a sve sa ciljem da se ovaj stari zanat sačuva, a uspomene na nekadašnje seoske kuće, nošnje i dekor ne zaborave. Domaćin će svaki znati, dobar savjet se isplati sa novog portala Vreba, Savjeti sa Agroneba. Posjetite ovog trena i nestaće ta dilema. agrosaveti.rs, sajt koji nudi odgovore.